Narodna poslanica Sanja Lakić je prilikom nedavne posete opštini Paraćin sa narodnim poslanikom Predragom Miloševićem i delegacijom lokalne samouprave, posle obilaska domskog odeljenja manastira u Izvoru, obišla i porodicu Antić, koja sa sedmoro dece živi u Gornjoj Mutnici u veoma teškim uslovima i za koju su donacije već prikupljene i u toku je obezbeđivanje boljih uslova za život. Mi smo u par navrata već sa opštinom i sa predsjednikom odlazili i donirali i pokrenuli tu akciju. Umeđu vremenu, znači ono što je urađeno je, znači u prvom navratu im je odneta isto neka hrana, ovo i što je bilo potrebno najhitnije za decu. Zatim je predsjednik opštine ovo preko opet donacije obezbedio drva za ogrev, ovo gde su dobili od RM Stubice dve palete suvog drva za potpalu i dobili su donaciju od, mislim da je nekih 8 metara drva ovog redovnog za ogrev. Izašli smo u susret preko Centra za socijalni rad, bit će im priključena voda. Donacija je, znači ne donacija, nego ovo finansira Centar za socijalni rad. Porodica treba da plati samo neke 20.000 PDV, međutim i to će da izađemo u susret i ja i koleginica Sanja ovo obezbedit ćemo tu donaciju tih 20.000 dinara što se tiče tog PDV-a da to platimo, da ta porodica bude priključena na gradsku mrežu vode, a da ih bukvalno to ništa ne košta. Mi smo došli danas ovde da se upoznamo sa dečicom i da im donesemo neke male i skromne poklone za Novu godinu i Božić. Nadam se da ćemo u narednom periodu moći više da im pomognemo i da ih prosto motivišemo da budu što bolji đaci. U znanju je velika moć i ukoliko im budemo obezbedili dobro obrazovanje, ja sam sigurna da će moći da napreduju u životu. Nakon posete Antićima, poslanici su sa opštinskom delegacijom obišli klub za stare u Paraćinu, kome je, kao što je obećano prilikom prethodne posete, isporučen novi sto za bilijar. Obećali smo im donaciju bilijara, pošto imaju oni tamo bilijarsku sekciju, vole tamo da igraju, druže se, nama je to bilo drago, njihov bilijar je neki koji je staro oronuo, umeđu vremenu smo mi obezbedili, znači iz ličnih sredstava, ja i koleginica Sanja Lakić, ovo, obezbedili bilijar, donirali umeđu vremenu, sada idemo eto samo da ih posetimo i da vidimo ovo, da li su zadovoljni donacijom i da odigramo neku partiju bilijara. Narodni poslanici Sanja Lakić i Predrag Milošević pokrenuli su humanitarnu akciju ulažući lična sredstva i obraćajući se za pomoć privrednicima i pojedincima, koji su se svi odazvali i u saradnji sa Centrom za socijalni rad i lokalnom samoupravom obezbedili ono što je korisnicima bilo najpotrebnije. Poslanici nameravaju da nastave ovu akciju i svojim primjerom i angažovanjem pokažu da zaslužuju poverenje koje su im birači ukazali.